te načine kako se dolazi do dece, ajde da preskočimo tu smešnu stvar, ali ona je ipak na velikom položaju i ne bi smela da daje takve izjave koje svakome daju prostor da se sa tim maltene sprda. To je neozbiljno. Kao što je neozbiljna njena izjava koju sam čuo posle ovih protesta, da je to primjer takve destrukcije i šta je rekla na kraju? Fašizma. Ti, devojko ili ženo ili šta si, ne znaš ništa o fašizmu, ne znaš ni o vojnom komunizmu. I nemoj da pričaš te stvari, bre. Ti si premijerka. Ko će tebi da veruje posle? Ko će da ti veruje kad pričaš te stvari koje stvarno ne bi zagriženi neki sitni političar tamo izjavljivao da bi se uvukao u stranku ili u dupe nekome.